ja sam razmišljala, evo imam ovde mali podsjetnik šta ću to pričati, ali pre nego što krenem sa time, i gospodin Dejan, i vi ste me podsjetili na nešto, da pitam da li lideri imaju emocije? Vesna ih je pomenula sad. Da li vi kao, ako se osjećate liderima, a već jeste lideri, imate li vi emocije? Da. Da ili ne? Da. Da. A da li vodite računa o svojim emocijama? Da li ih prepoznajete? Ponekad. Da li smatrate da je emocijama mesto u poslu ili ne? Ili kažete emocije kući, a na poslu samo posao i mozak? Mozak svuda, emocije svuda, telo svuda. Emocije su vrlo važna komponenta za svakog lidera, za svakog čoveka na planeti. Emocije su važne iz jednog vrlo jednostavnog razloga, a to je, iako smo mi ljudi racionalna bića, mi ne donosimo racionalne odluke. Ljudska bića donose emocionalne odluke, a onda urade sve da ih racionalizuju, da objasne zašto su to baš tako odlučili. I zato što je to tako, vrlo je važno da vodite računa o svojim emocijama i emocijama svojih zaposlenih i ljudi za koje radite ili koji rade za vas. Jer iz emocionalnog bića će nastati ona strast o kojoj je pričala profesorka. Iz emocionalnog bića ćete vi moći da budete motivisani da radite onih 20 do 24 sata ponekad. Iz emocionalnog bića ćete raditi i misliti bolje i biti motivisani. I zato je prvo pitanje koje treba da postavite sebi. Zašto? Koja je svrha svega toga što radim? Koja je svrha što sam 20 sati na poslu? Koja je svrha što se budim i ustajem rano ujutru? Čemu to? Novac nikad nije svrha sama po sebi. Ako ste do sada razmišljali da radite da biste zaradili, da radite za platu, da radite za novac, postavite sebi dodatno pitanje koje će vam dati raketno gorivo za dalje. Koja je svrha novca koji želim da zaradim? Koja je svrha? Zašto želim da ga upotrebim? Šta će to doneti meni? Šta će doneti mojoj porodici? Šta će doneti mojoj zajednici? To je ključno pitanje. Novac nije visoka vrednost u hijerarhiji ideja. Novac ima neku svrhu uvek. I kao što ste videli ovde moto koji sam ja uzela od Getea, Gete kaže da bi ostvario svoje snove moraš se prvo probuditi, da bi postao vrhunski lider moraš se prvo probuditi. Puno smo danas pričali, puno govornika je danas pričalo i puno, gde god da se osvrnete, otvorite knjigu o liderstvu, pogledate video, svi govore, moraš imati san. San je sve. I puno vam govore o tome kako je vizionarstvo ključ svega. Vizionarstvo je početak svega. Ali ni slučaj nije dovoljan. Vrlo je važno da imate viziju, da imate san, da možete da vidite šta će biti za izvesno vreme. I ono što je mene malo ovde uplašilo dok sam od jutra sedela ovde, od svih govornika, šta su sve rekli, šta jedan lider mora. Lider mora ovo, lider mora ovo, mora da vidi, mora da radi, mora da zna, mora da ume, mora da vodi, mora ovako, mora onako. Ja sam rekla, aman, neću da budem lider. Neka to bude neko drugi. Jeste možda vi imali sličan osjećaj? Niste. Svaka vam čast. Svaka vam čast.
Ja se uplašim kad čujem šta sve lider mora. Gledajte, da se ne biste uplašili od svega toga, probajte da razmišljate na način kao kad vozite noću. Krenuli ste na neki put i znate gde želite da stignete. Znate koji vam je krajnji cilj, destinacija, san. Ali je dovoljno ono što vam farovi osvetljavaju da držite pod kontrolom i da imate u vidu. Pa kad pređete... Pa kad pređete taj put, ja volim da pokazujem ono i teles, pa kad pređete taj put, farovi će vam osvetiti novo poglavlje. Pa kad pređete taj put, farovi će vam osvetiti novo poglavlje. I tako idete do vašeg cilja. Jer ja zaista, a verujem ni svako od vas, ne može da vidi sve odavde do svog krajnjeg cilja. I pitanje, da li je liderstvo talenat, filozofija ili veština? Šta vi mislite? Sve zajedno. Liderstvo je i talenat, i filozofija, i veština. I ono što je važno za lidera je da sve uključuje i da ništa ne isključuje. Lider ne razmišlja ili ovo, ili ovo. Lider razmišlja i ovo, i ovo, i ovo. Lider je čovek koji uključuje, a ne koji isključuje. I takođe reč lider se mnogo vezuje za ljude koji su uspešni, koji su vođe u nečemu. A reče neko, mislim da je Vladimir ili više ne mogu sve da popamtim, već, ja sam već u dobrim godinama, znači već sam u šestoj deceniji, tako da ako nešto se ne sećam, za ove što su u šestoj, to su najlepše godine. I sad zaboravim šta sam htjela da kažem. Zato što su najlepše godine. Ne, tražim podršku, hoće neko da me podsjeti šta sam poslednje rekla. A šta je Vladimir rekao? A ko je Vladimir uopšte? Ovo je Vladimir hteo da kaže nešto o timu. O timu je hteo da kaže. Aha. Kad nešto ne znate, jako ste lideri, pitajte ljude oko sebe. Ne morate biti pametni, ne morate u svakom trenutku da budete ono na vrhu, to stvara tremu. Ne morate u svakom trenutku da budete, da se pravite, da sve znate, da sve umete, da sve vidite. Jednostavno, svi smo mi lideri. Liderstvo, sećam se šta sam rekla, vezuje se za onog ko je na vrhu, ko vodi, ko ima... Znači, ali svi smo mi lideri. To znači, liderstvo je vođstvo ili uticaj. Svako od nas utiče na nekoga. Pitanje je samo, da li je vaš uticaj konstruktivan ili destruktivan? U svakom slučaju ste utecatelji. Utičete na nekoga, utičete na nešto. I kad govorimo o konstruktivnom ili vrhunskom konstruktivnom lideru, da bi ostvario svoj san, moraš se probuditi. Moraš postati realan. Šta to znači? Gledajte, to je drugi korak. Pošto imam vremena taman toliko koliko mi je Ljilja dala da to ispričam. Ok? Znači, potrebno je da radite samo 4 stvari da biste postali vrhunski konstruktivni lider. Prvo, da imate tu viziju ili san. Da znate šta želite i zašto to želite. Šta će vam to? Kad imate viziju, pitajte sebe, a šta će meni to? Koja je svrha toga? Jer odatle potiče gorivo i motivacija za izdržati ono što sledi drugo. A to je, moraš se probuditi, ustati iz kreveta, ustati sa pozicije na kojoj se nalaziš, krenuti da radiš. To je akcija.
Akciju ne može da zameni ni jedno sanjanje. Akcija je ta koja realizuje san. I kada vi krenete u akciju, treća vrlo važna stvar ili treći korak je da dok radite imate otvorena čula. Da primećujete šta se dešava na vašem putu i u vašem okruženju. Da li idete prema cilju ili idete od cilja? Ko su to ljudi koji su sa vama? Kakvi su to ljudi? Da li oni rade u svrhu cilja ili rade suprotno od toga? Da primećujete da li se u okruženju, u društvu nešto menja? Da li neka značajna promena može da onemogući to što ste vi isanjali? I pošto sam i profesor, ajde da upotrebim i jedan Revanov aksiom koji kaže da biste opstali, samo opstali, u vremenu velikih promena, stepen vašeg učenja mora biti jednak ili veći od stope promena u okruženju. Celoživotno učenje. Pričali su danas i o digitalnom marketingu. Moja generacija nije rođena sa time. Mi nismo imali pojma šta je to. Mi nismo znali kompjuter da koristimo. Mi smo učili ruski jezik. Sve smo to naknadno morali da naučimo da bismo mogli da idemo u korak sa promenama. Šta je još važno? Mislim da ste neki prepoznali ovde ili u svakom slučaju odreagovali su. Antistresno. Dok otvorena čula, znači gledaj šta se događa oko tebe, slušaj šta se događa oko tebe, ispituj, istražuj. A ono što je takođe vrlo, vrlo važno, prvo budi budan kad si ti sam u pitanju. Šta je to što znaš? Šta je to što ne znaš? Šta je to što imaš? A šta je to što nemaš i što ti je potrebno da usavršiš? Znači, vrlo važno. I onda, sa tako otvorenim čulima, četvrta stavka je fleksibilno menjajte sve ono što vas ne vodi vašem snu, vašem cilju. Ili, ako ste u međuvremenu sa otvorenim čulima zaključili da cilj koji ste onomad postavili više nije za vas značajan, promenite cilje, ljudi. Nije strašno promeniti cilj. Strašno je držati se istog cilja iako je u međuvremenu postao besmislen za sve, a posebno za vas. I onda fleksibilnost. Vrlo važna osobina svakog dobrog, konstruktivnog lidera. Fleksibilnost nije popustljivost. Fleksibilnost je da vi imate repertoar različitih ponašanja, različitih načina razmišljanja, različitih emocionalnih reagovanja u zavisnosti od konteksta. Da niste, ja to uvek tako radim. Ja to uvek tako mislim. Ja uvek tako reagujem. Fleksibilnost je osobina ljudi koji kontrolišu sistem. Najfleksibilnija osoba kontroliše sistem i najduže u njemu traje. Ne najrigidnija. Najfleksibilnija osoba kontroliše sistem. Zapamtite. I onda ponovo u krug. Ponovo san, možda malo korigovan, ponovo akcija, ponovo otvorena čula, sve vreme, fleksibilnost i tako u krug, sve do ostvarenja cilja. Talenat za lidera. Razmišljala sam, kad mi je Ljiljana dala ovu temu, ja sam razmišljala, ajde, dok sam se malo spremala, pa kad bih trebala to u procentima da izrazim, koliko je talenat, koliko je veština, koliko je filozofija. Ja imam malu unuku i ona sad je u vrtiću i u grupi je. I znate šta, već u grupi
se primećuje koje dete ima najveći uticaj na druge, koje na neki način ume da povede, a koje sedi u ćošku i čeka, ne radi ništa. I dala sam tom talentu, kao u sportu, 10%. 45% mislim da je filozofija. Šta je filozofija u liderstvu? Ja sam to ovako na lekarski rečnik prevela, mada se filozofijom takođe bavim i psihologijom. Šta je jedan deo te filozofije u liderstvu? Kaže menadžer, kaže, gledam te šta radiš. Znači, ja sam ovde, a ti si ispred mene, ja te gledam šta radiš. A lider kaže, gledaj me šta radim. Filozofija liderstva je primer, model. Dajem model ljudima koji me slede kako da se ponašaju, kako da razmišljaju, kako da emocionalno reaguju. I od jednog mog učitelja sam čula nešto što nikad nisam do dana današnjeg zaboravila. Kaže ovako, ponašajte se prema vašim ljudima, zaposlenim, prema vašim ljudima, onako kako biste hteli da se oni ponašaju prema vašim klijentima. Da, ne možete kao lideri da se ponašate neprimereno prema svojim zaposlenima, ne vodeći računa o njihovim emocijama, ne vodeći računa o njihovim potrebama, a da očekujete da će oni voditi računa o emocijama i potrebama klijenata. Vi ste model, kako god. Ili ste menadžer. Menadžer može da bičuje i da tera. Lider može uticajem samo da vodi. I imam samo još jedno pitanje za vas, a to je kako ćete povesti, kako ćete navesti, ja ne volim da koristim reč ubediti, jer ako nekoga ubedite, znate u kom stanju ga ostavljate? Ubedi. Ako nekoga ubedite, ostavili ste ga ubedi. Umesto ubediti, ja volim da ljude uveravam, jer kad ih uverite, ostavit ćete ih uveri. Vrlo su značajne reči koje govorimo. Kako ćete ili navesti nekoga? Kako ćete navesti čoveka koji leži da ustane? Hajte, lideri, kako ćete navesti čoveka koji leži da ustane? Najjednostavnije, bez otpora. Aha, pružite mu ruku, ali ona neće. Vi da ga vučete, treba velika sila da ga vučete. Zamolite ga, pa on neće. Legnete pored njega. Simbolično, šta to znači? Vidite svet iz njegove perspektive. Uskladite se sa njime. Vidite šta je to što iz te pozicije, kako je biti u njegovoj poziciji. I onda, kad ste videli, čuli, osetili, doživeli njegovu poziciju, vi onda možete polako, korak po korak, da ga navodite da ustane. To je u stvari liderstvo, to je vođstvo. Prvo se uskladi, pa onda prati i onda se desi jedan trenutak u kome možete da povedete. I onda vas ljudi slede bez otpora, bez prisile, zato što ste išli raport pacing, leading. Ne može odmah leading, koliko god bismo mi hteli. I zato je važno da se zapitate da li ste vi lideri koji vodite primerom, da li vodite verbalno, da li ste verbalni lideri koji samo pričaju šta treba da se uradi i lepo pričaju šta treba da se uradi, ali primerom drugačije pokazuju, ili ste lideri po poziciji samo, tako što ste došli na određenu poziciju. Ako ste lideri samo zato što ste na određenoj poziciji, vi ste u dubokom snu. Vreme je da se probudite, da počnete da vodite ljude primerom, jer će vas onda ljudi slediti bez otpora i bez pitanja. I na kraju takođe, slediće vas i svog emotivnog bića.
I za vas i za njih će to biti najmanje stresno. Stres, da ne odem, a da kao doktor medicinskih nauka i to ne kažem, i radim trening upravljanja stresom između ostalih, stres nije neprijatelj. Stres ima dve strane. Ima jednu pozitivnu, jer nas pokreće na akciju. I ima jednu negativnu, koju smo mi uveli u svakodnevni život. A to je stalno sam u stresu. Stalno sam napet. Stalno negde jurim. Postalo je vrlo in da budem u stresu. Ako nisam u stresu, pa ja nešto nisam u visokim krugovima. To vas eliminiše. Stres nije loš. Mi smo mu dali lošu konotaciju. Mi smo ga takvim napravili. Stres nam je neophodan da bi nas probudio, da bi nas podigao iz kreveta. Da ne bismo samo spavali i sanjali. Na kraju, evo, mislim da će se i Dejan složiti sa mnom, ovo na pamet sada radim. A to je, Dejan i ja smo lekari. A evo nas pričamo ljudima koji se bave turizmom. Zašto je to tako dobro Ljilja skockala? Robert Dilts, jedan vrlo, vrlo značajan NLP-čar, je radio istraživanje genija i modelovao je genije i otkrivao njihove strategije. I on je otkrio, radio je 9 genija iz prošlosti, i on je otkrio da je svaki genije u sebi i u svom radu i u svom razmišljanju uzeo i spajao dve stvari koje dotad nisu bile spojene. A najveći geniji su spajali nespojivo. I ja verujem da samim tim što smo i mi lekari uključeni, između ostalog u turizam, i što ja imam puno menadžera i lidera iz hotelske industrije koji kod mene dolaze na edukaciju iz neurolingvističkog programiranja i vrlo su uspešni, vrlo sam ponosna na njih, da hotelska industrija u Srbiji stvarno, stvarno ima odličnu filozofiju, ima talenat, a veštinu ćete sticati onoliko koliko budete učili i radili. Hvala vam.